radimo svako zove unutra. Ja kad vidim ovako nešto... Da, ovo ti koji mi preporučite će da uzmem. Malo je gorko, šestica. Baš velike. Šestica. Ovo mi je najbolje danas. Od grožđa. 500, 700, 800, ne rožu lepe bobice. Lane, minus 1000. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem serijalu rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živeo, živeo i sreća nam bio. 3 hours later. Bio. Srećan ti serijalu rođen dan. Duje ga lalo. Nismo želju zamislili. Amin. Hello ljudi. Dobrodošli svi u najnoviji video iz našeg najpoznatijeg serijala kom danas slavimo čak godinu dana postojanja. Pa što deli sa mnom? Pa da sam ja deo ovog serijala, ne samo to. I danas, kao specijal, isprobavamo šta? Bubble tea! Inače, Cala je poznat po tome što obožava bubble tea, moja Sara obožava bubble tea. Ja nisam neki fan, tako da ko mene danas... Anči isto obožava. Ti voliš bubble tea? Prevoli ga, ja, ona je nam je sve popučila. Ne, stvarno voliš bubble tea. Onako. Tako da ni Ana ni ja se danas nećemo najesti u ovom serijalu, duže neće i Cala da će se napiti. Nemojte kamermana da nam zgasite. Rekla sam im da danas nema ručka, potrošili smo mnogo para, skupljamo novac za drugu sezonu, drugu godinu postojanja, tako da osjećamo PayPal da nam uplaćujete. A mi sada idemo da isprobavamo prvi najbolji bubble tea u Beogradu. Jedva čekam da probam bubble tea, ja inače obožavam bubble tea, umorila si se, vidim. Tako da ljudi, fun fact svega je bilo, prilazi meni dete, ničim izazvan i kaže, jesi ti Ćale od Le Stanković? Otac. I ja kažem, molim, jesi li? Jesi? I ja kažem, pa jesam. A gdje ovo je? Ja kažem, evo mi je čerka. Lija! Otkud ti, ej! Može slikat. Idemo da probamo prvi bubble tea za danas. Hoće se ugasiti ova sveća. Idemo lano. Znate što danas mislim da ću ono, niste nam to objašnjati. Danas mi je dosta svega. Pun je više svega. Znači pun mi je više svega! Ajde, nismo stigli na prvu lokaciju. Stvarno mi je nekako do... Ti mi toliko ideš na živce, shvatili smo kako smo oduvali... Strašno idem na živce. Kako smo oduvali svećecu, tako sam ja prosto oduvao... Oduvao svoju energiju. Ti pa premara mi tako hoćeš. Ti si duvala za... Nisam duvala. I ljudi, stigli smo na prvu lokaciju za danas. U pitanju je High Bubble Tea u Čikaljubinoj. Koliko mogu da vidim, u lokalu ima ljudi. Tako da inače nemam pojma što se ovdje naručuje, ali idemo da ocenimo. Pet friendly. A što sam ja... Pet friendly, znači veliki plus. Ajde sad ti reći što imaš, ajde slobodno. Sada inače ljudi ugledao pomfrit. Pomfrit, samo da... Tamo smo ga ocenjivali i sad mi to jedan put svidjelo. Kaže Cale, ajde idemo... Joj, ima ovdje neka zdrava, brza hrana. A, vidjela si kladionicu, ajde kreći. Pa mogli bi bosti u kladionicu, šalim se daleko bilo ne. Ja, ajde sam radio unutra. Ajde, pa ne. Šta ti je neprijatno? Ćaos. Možemo mi naručiti, ne? Neću da vas. Ne, vidim si ti, ništa nisi mi ti. Ja hoću neke onako slatka s nešto sa višijom, ako imate da mi preporučite. Ja bi nešto slatko da bude. A slatki je sladak. Slatki je sladak. Slatko, nikako gorko. Naravno, ja finansiram cele nikad nisam. Hoću, hvala ti. Koje mi preporučuješ ti, ja ću te poslušati. Jasno. Kol možda. A ja ću Vojaž. Opet ja blađem. Može bi. Pare sve manje imate. Nemoj marakuje, ne. Svi mi kaže sa uplatama. Nemoj led, onda mi 600 dinara. 600, imam 600. U intimu ti zalazim. Ja možda imam sitno. Biti nju, i ti zalaziš u intimu. Hvala. Sad imam i ovdje čekamo. Odmah prvi utisak. Baznost? Nije, ne sviđa mi se u baznosti. Nema je što, mislim, nije mi plan bio da je zanimljivo, ne vidio da ne sviđa. Aha, znaš kao, jako sam... Okej, nećete se. Okej, nije mi ušte, tako da mi smo ovdje došli da ocenimo sve, ljubaznost, znači prosto objekat, sve.
objekat kao objekat, sviđa Slažem, mi se. Da, samo mi samo... pali nešto na sredini, pali kako je prazno, ono se dobro da ovdje bude neki... Ima neki čudan miris, jako ovdje. Kako je to sve prazan pod? Ovdje bi trebali da stavi neke bobice, pa da se bude kao zanimljivo. Neka fora, bobice. Da mogu ljudi da piče selfije. Da. Bilo bi fora da su napravili da nešto baš da ljudi mogu da se slikaju. Tako je to. Ovdje sam vidio gledalo, sam vidio ispred kamere. Ko će se slikati? Kako stručno, ej. Dobro, Ana, ajde ti oceni sad kako je tebi danas na poslu. Baš mi je dobro. Vrlo mi je prijatno. Ima na 23. Pet. Sedam. Pet, zato što sam jednako nervozan i bukvalno sam došao da se raspoložim. Atmosfera? Nula. Minus. Kaže, nikad nismo cijeli atmosferu, ne znam da mi opada na Petra mi svaki put odobro. Brzinu ćemo tek oceniti, da sad je sporo. Za sad vreme ćemo. I koliko? 600 dinara. Dva mala. Skupo, brate. Baš je skupo za malo, da smo uzeli. Mali 600 dinara. Mi moramo na licu mjesta probavati, mi ocenjujemo bubble tea i ljubaznost svoju, nešto se mi ne ljubazno, nema reda u glasnju. Izvini, molim te. Mora, sve gazde gledaju da znaš. Slatka si, nije to mislio. Ajde, reci iskreno, ti se ne sviđa prekjubi. Kao da ima sok od zove unutra. Što najgore meni je to okej, zato što ja volim sok od zove, nego... Top, tačno si potrebila. Kukam i ova bubble usima. To je žvaka onako, predstavljamo. Lepo je, da ide from to je. Ti si bolesna. Virus. I ti si, mili. Eto, bolesnice. To mi se ne dopada ni malo. Lepo je tvoj. Moj kao sok od zove. Ocena za bubble tea 9. Meni su 9, kao iskreno. Čisto, inače je 10 glavna. I nije mali, samo ću reći, mislim, imamo velike polete pored moje glave, imam pritom jako veliku glavu, nedelo je malo, jel da? Tako je, nedelo uopšte. Uopšte. Dobro, ljudi, idemo onda dalje. Hvala ti puno, Mica, čao! I meni nije dan. Samo mi nije dan, majke. Ljudi, Caletu prošli put kada nije bio dan, išli smo na buvljak tamo i mnogo smo se dobro proveli, bilo je top, tako da verujem da će ovaj... Da, ali iskreno ne laže, meni stvarno sviđa bubble tea. I meni je dobar bubble tea, stvarno, jedino iskreno brzinu nismo cijenili, moramo sad to ispratiti. Pa dobro, brza je bila iskreno. Pa nije toliko, iskreno, a šta nije, imali su tri osobe? Kupuješ, nekad kad ti kupuješ, Cale, bukvalno žena, znači istog trenutka nekako jako bude baš brzo. Ovdje nije potrajalo, ali za bubble tea pričekali smo, brate, iskreno. Meni top, brzina mi je top, iskreno, jer smo imali tri osobe pre nas. Jako me ovo nervira, ne može lijepo da se pije, brate, nije to do njih tamo. Ova bobica kad ti uđe unutra ne može da popiješ ništa. Bobica mora da ti uđe unutra. Jo, mislim, lijepo je, ajmo dalje. Ja moram da se izvinim ovoj devojci što radi ovdje, njoj isto nije dan koji meni. Meni su se lađe, evo je, tu je. Moram da se izvinim ovoj devojci zato što meni je dan isto katastrofa, ali pun mi je više svega. Znači, pun mi je kurac više svega! Ali snimam, tako da razumem je skroz. Tako da, čista jedna, osmita. Neće mi ovdje, da su ljudi stoje pored nas, a mi kao urećemo sve što mislimo. Da. Tako da dobro, ja sam već sve iskazala, nije bilo uopće ništa tako loše. Ćao! Ćao! Sad smo stigli do drugog bubble tea koji se zove Black Sugar, koji inače spada u kao te kao elitne bubble tea-eve i trebali bi budu jako cool, što znači da će također Cale da plati jer je 100% i skuplje. Cale, da ti financiram danas? Ja financiram! I niste čuli da li ću ja da financiram, tako da ostanite do kraja pa ćete da vidite. Ja ću se opredeliti za deca snimaju, ja bi sad telefon razbio, ali nema veze, ulazimo. Idemo. Jako je bitna energija dočeka. Dobar dan. Ja bih voljela jedan bubble tea, neke rabi slatkasti. Može karamel, sada mali. Ovo sve je tako sa karamelama i to. Ja volim preslatko, baš nikako bolje. Karamela ti je slatka. Ali... Onda creme brulee. Creme brulee. Uvodite. Jel? Na srednjo, malo. Izvini, molim to pro... Ona plaća pa zbog toga. Aha, to što. Znači, mali creme brulee, mali se igrač. A, evo vidiš, ovdje izgledaju po veličinama. Ovo je smuzeli. To je mali, ovo je srednji. Malo bi kad smuzeli mali, mali bi ovoliki. Ovo je već. Mali će četak. U 80, to je zbog elite, bravo. Mi ocenjujemo i ljubaznost, mi ocenjujemo apsolutno sve, Mico, tako da ćeš biti ocenjena. Samo do mene. Nećemo, ne, naravno, pa ne. Nešto što vam primetila da danas su ljudi malo imaju onako palene. Jest. Hvala. Znaš, tipa kao, znaš, ono kao, ne.
Da, inače ljudi su uvijek u fazonu baš žele da se snimaju u našem serijalu, pogotovo od kada znaju. Da smo sve svjetli zeti. Ja želim da tako gaš. Je to već gotovo? Brzina, 20 od 1. Koji je ovo? Ovo je moj, jel? Svako čas. Naravno, naravno, bez mene si ti rodila. I to je istina. Ovo je toplo, dole hladno, gore, ju. Ne sviđa ti se. Čekaj da promijem. Iskreno reci, svi te gledaj. Mlijeko sam popila. Aha, ne volim. Ju, ima i moje mlijeko. Ima sve mlijeko, samo treba se pomoći. Brutalno. Još po lažovčinu, lažovska. Čale. Tako je rekla i onda. Već sam vidjela će da me isprskat s njega. Ljudi mi ne su da... Zdravo, mi smo inače jako popularan serijal, imamo, ocenjujemo hranu, slove, sve i onda ljudi jako gledaju taj serijal i mi ako preporučujemo da je dobro, svi dođu. Tako da gratis reklamu. Gule, ja da sam 10. 15. A pritom mi gledajte kako sam ja surova. A vidio sam te da si tamo za Super Bubble ti radio. Radio? Ti. Jel' jezde, da. Malo je gorko. Osjetim kafu, baš. To ti je smjesa šećera samo. Zato što koristimo 4 vrste šećera. Reci da je gorko. Ugođi ovu bobicu. Baš. Evo, nervira me što se zalepi samo ova bobica za zube. Nigde mi se nije lepo ovo da zalepi mi se svaka ova bobica. Još ona dve dana ima protezu. Za bobicu nula. Iskreno, meni je ovo šestica. Izvinjamo se. Jer ja preslatko ovo. On čeka da ga badite pa će... Sve to subjektivno. Nije, još. Sve subjektivno to. Tebi se može dopat, drugo me ne. Šalimo se, ovi serijal ljudi je potpuno realan, zbog toga ni ne idemo ni na kakva mesa da biste pomislili slučajno da nećemo reći realne ocene. Glavna ocena za sve 7. Meni 10 na 10, moj. Caletom mi nije dobar. Da. Znači, kroz moj mi je slađi od caletom. Ne, da smo sad bili presladko sa jagodama, sa svim i svačima. Ajde idemo napoje da iskomentarišemo da ne mogu pričati među ljudima, ne ću. Hvala, vidimo. Ćao. Ćao. Sviđaš joj se. Znala sam, znala sam. Samo sam je čekala. Mogu da ti sviđaš, ti dvini. Kaže oženjen i on. Nije mi se uđeno. Ona ne vide, razumete, Lea je pobegla kod kova. Ona je rekla 10 od 10 zbog čoveka. E, na što je rekao? Oženjen sam. I dalje mi je bobica u... Zalepi nam je za zub, ne mogu da karim što imam. Rekla si 10 od 10. Ona je ocenila čoveka. Znaš kako me iritira. Izlazi čovek u Apolon i ovako. Evo ovako, progutala sam je. Što se tiče čoveka, 15 od 10, može bude oženjeno sutra, čestita mu. Njegova žena je srećnica, to je sve što imam da kažem za nju. Ali prelepi, nisam zbog toga dala. Jo, što lep Porsche prošao. Ja sam opet dobio šamar. Sada, a nisi, okej, okay? Nisi treba. Opet sam dobio šamarčak. A nisi trebao da mu kažeš, hvalam, brat. Istina. Boli mi nogu. Karma. A nisi došao da ocenjuješ čoveka. A to je sramota. Ocenjuješ čoveka. Da mi se ulaš možda kažeš ideš moj drugaricom kao ja sam oženjen. Bla mi je, nemoj to da radiš više. Onako, znaš kao ono kao, da nisi prva koja mi je rekla. Tako da šmekerčina. Devojka koja radi, posle se popravila, na početku mi nije bila to. Bukvalno na početku bilo pa zvonilo jao, kao snimaju. Ali iskreno da vam kažem, ja na primjer ne bi došao opet. Zato što ja sam osoba koja voli sladak. Ja sam osoba koja voli baš slatko, ovo je nekako za ljude koji vole kafu. Koji vole ješte, više je taj fazon kao kafa i tako to, iako nema kafe unutra, baš posjeća baš kao ima da ima kafe. Baš ima kofeina, onako. Ajde da damo sve ocene, ljubaznost. Ljubaznost okej, okay. Sedmica za ljubaznost. Od mene je, pa isto, sedmica isto, kona devojka malo pre, ništa specijalno. Nervira me zato što ljudi kad uđemo kod njih, ljudi da znate, mi ne snimamo nikoga, nikada da znate. Osim ako neko baš ne želi da se snima. Ili ako je neko baš
simpatičan, pa harizmatičan, pa kao traži, onda mi okrenemo, da znate za ubuduće. Bukvalno. Padne mi energija sa vrata, jeste, kad mi kažete. Jeste, mene to, pogotovo što i to ovako, snijemo... nemojte, znaš kao, izvini zvezdo, niko te neće snimati. A pritom snijemo ovo već toliko dugo niko, znači više to ne radi, ali sad, ne znam da što danas ljudi počesti mi ovako. I ovaj dečko, da nije izašao, ona bi dobila... E, da, ali ovaj dečko isto mi je malo mu energije, njemu kao okej, okay, kao... on je meni popravio skroz prostek. Pa, nego što sad na doženjem, bukvalno se je palo, je loženjen. Žalim se ljudi, ja sam dala za ovo mi je 10 do 10 strele pukus, brzina 1 od 10, u bazu 7 i to je to. Ne, zato što ja nisam merodavan, zato što ljudi koji vole kafu mislim da bi ovo cenili 1000, a ja stvarno ne pijem kafu. Samo nervio se lepe bobice. I lepe se jako, bobice neprijatno je malo. Tako da idemo na sljedeći bubble tea, molimo se Bogu da sljedeći čovjek nije oženjen, ajde. Ljudi moji, samo da vam kažem, jako mi je malo loše za ovog bubble tea, zato što ja organski ne podnosim mleko, organski ne podnosim kafu. A da, dobro, ti više ne pijem, stvarno ne pijem, iskreno. Tako da, iskreno da ti kažem, ja se nadam da će sljedeći bubble tea biti melem za moju dušu. Ja se nadam da će sljedeći lik biti melem za moju dušu. E, ja se nadam da će šamarčina biti još sočnija, kao prošlo. Sale, nemoj više mi pravi šepreti situacije, koliko puta treba da te molim, čoveče. Ajde, kako se gasi? Prometno, ali mi smo stigli na treću lokaciju za danas, a u pitanju je La Tea Bubble Tea. Oni su hteli kao da naprave da izgleda kao francuski bubble tea. French kiss! I ti si pokao na taj fazon, malo kao little... Malo ga vuče ni na šta. Gdje je Eiffelov toranj? Gdje je toranj? Jesi spreman da probaš? Naravno, ja se nadam da ću ovdje konačno pronaći bubble tea koji mi zaista odgovara mojim neptima. I to je prosto to. Možeš lagano ka vratima. Ja otvaram vrata tebi, ja sam džek. Francijas, pore boar. Uđi ti. Ja opatim lagano. Nema, nema, nešta. Ovako, ja hoću ovaj strawberry moči. Nećemo vas snimati. Hvala. Ja stanem ovdje da bi ih uhvatila. Ja ću ovaj strawberry moči, to je prvo. Sad hoći ti neke moči. Neće. Bubble tea koji mi preporučuju, to ću da uzem. Zavisno da je već nešto voćno. Još samo da je neka slatka voda, znači da mi dan sam rođena majke, mi je popravila mi raspoloženje odnosno na onim pritom. Voćni neki. Onda, ne znamo što voliš od voća. Popularni nam je ovaj sa marakujom. Hoću. A, ja voćni čaj od grožđa. Nemoj molim te, daj meni mi preporuči nešto preslatko. U suštini ovo je najslađe. Jo, nemoj molim ti, imam mleko, ježim se, muka mi, umreću ti. Ali nije, nije pravo mleko, nego ono kao mleko u prahu i još i biljno. Jo, ne, ne. Ali ti si te, da već neki dan teo da prestane, jer nemoj su to je novost kojom nisam rekao. Grožđe, kako nemaš breskva, tako nešto. Od breskva imamo samo kao smuti. Neću smuti, moramo bubble tea od tega. Pa mislim, imam ti kao bubble tea, ima i smuti. Ajde ovo ću ja. Jel ti gadno, jel da? Pa nije gadno, okej, okay, voćni ukus. E, to ću. Malo, malo, najmanje. E, ne, možda te pravimo samo veliki. Daj nam veliki. Možemo sesti. Možda, 1360. Ali moči sam uzela, koliko je moči? 300 moči. E, 1000 su dva... Al nas oderaše... Sad sam shvatila. Dobro, uđu bazu si ide i cena što da se radi. Tako je. I Michael košta za to, kada se javimo na telefon. Wow, to... je to Michael? Wow, lejce. Tačno ti drži sve. Da. A stvarno drži sve. E, ali stvarno djelo je kod da imaš. Zapravo nemaš. Imam. Sve je iluzija ovdje. Hoćemo sesti ljubavi moje. Sešimo ljubavi. Ana, ćeš ti? Neću sad. Reci sad. Znate šta smo shvatili? Ja nisi, ti si pustio da kažeš što smo ne shvatili. Shvatili smo različite stvari, ja sam žensko prva priča. Gdje god smo danas odlično na bubble tea, treće mjesto za danas, uvijek su bile neke neudobne klupe, nigde nije bilo jastuk jastuka. Za dupe, nigde nije bilo. A moje dupence mekano traži jastuk. Eno jastuk. A nije nego zavadi pa vlade, to je to. Aj, sad ti rek, šta si shvatio? Ja sam shvatio da nekako treba mi života u svakom bubble tea-u, znači već ako otvarate bubble tea, dajte neko veselje, dajte nešto, bobice, šarenilo, ludnica. Ova devojka je, na primjer, top, s obzirom da smo bili na dva mjesta prethodna, iskreno ljudi su malo bili energetski potonuli. Da. Ja vidim da je ovoj devojci redovna plata, da je srećna, da je zdrava, da u porodici sve divno, i čak i vidi se da je zaljubljena. A nije uvijek, ja ne, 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 ne,
delo izuzetno srećno i jedno čeka da završi serijal. Da, zašto bi to bilo nekog lošeg na muškarja, ali ti vidite kako je njoj dopušteno zapravo. Ale, inače sve vreme ako ste primetili kolutanje očima, traži mužijaka. U svakom babi. A nema mužijaka. Nema, ovde nema. Tako da sve u svemu, šta je za ocenu, koja generalno? Ocena generalno za devojku mi je 9 od 10. 9 od 10, zašto? Ono vidi se da nije ni ona previše raspoložena, ali se trudi. Trudi se, znaš ono kao, LA Hollywood youtuberi. Nije uopšte bilo to. Ono čak ona nije ni prokomentarisala da snima i dvoje cale. Odma stvar, ne mogu više da čekam da oni meni kažu jer onda ja. To brzinu ćemo vidjeti kad nam bude stiglo i ona žena što je kineski još je bila divna, da, desetka, ništa ne. Samo je pavo ti ovde, ne skup, ljudi, 1000 dinara. Nije nego si uzela veliki, nema mali. Ali nemaju mali, znači nemaju uopće da prođeš u cini ovdje. Nema. Imaju onaj squishy, to rekao. Nije squishy, močki. Smuti. Močki. Ljudi, ovo je dakle prvi bubble tea da nema ono puf puf. Pa čist se da... Voli. Jo, hvala puno. Ko je beo močki kad je strawberry? Kad je, da, jagod. Ko je tvoj, ko je moj? Ne, ovo je moj, kao ne znaš. E, vidi, dala mi je ušte pala, sam to čekao, ljudi. Da znate. E. Ne laži, nijem pojma koji su ti dala. Vidi, ne možeš. Pa ne ide tu. Pa ne. Aha, ide. Wow! Juh, koliko je ovo, ljudi, pogledajte koliki je, ovo je baš velik. Je moj bar... Ugrom, njena glavur da je ogromna, ovo je. Ulep je. Ne sviđa ti se. Ovdje su mi najlepše bobice. Bobice su mi top. Ledeno je. Ovako mi je super jer nije sladak. Ja ne volim kada je previše sladak. Ledeno je. Tebi kako je? Ekstra. I sviđa mi se ovaj led. Dobar je, vredi. Baš osvježavajuće, iskreno. Pa još nisi sustala na lepo grođe, da? Mhm. Ovdje smo jedili. To je nešto drugo. Sale, to je šećer, ljudi. Znači, to je toliko slatko da je to strašno. Ne može da se sažvaće ove. Mogu da se sažvaće. Ove muka mile. I sad sačekajte prvo moči, nikad nisam videla ovoliki moči. Meni se lejn uopšte. Meni moj bolji mnogo, u tvoj mislim da bude presta. Ne mogu da pokutam le ovo. Ovo nije moči. Ovo je švak. Moči je onako tvrd, cijel onako tog pirinčanog brašna. Ajde, probaj. Ja mrzim šlag. Znači da sam znala da imam šlag. Lijepo. Ja mrzim šlag. Pa zato što ti ne voliš moći, zato što to je lijepo. Ne već će im gledati tamo. Grozav moći. Uopće, ljudi, znači, molim vas koji je moći, samo da pokažem u video, Ljudi, ovo nije moći, ovo je prepuno šlaga, šta je ovo? Znači, vidjelo moći nije apsolutno u svom životu. Za moči minus kao kuće. Za ovo desetka čista. Presirali smo da je ovo najsporije do sada, ali nije. Viš kako se presijavaju. Jako je lepo. Cela ocena za brzinu. 6. Iskreno, nije... Meni je 7. Nije brzo, nije bilo brzo, ali vredelo je čekanja. Meni je 7. Meni je ovaj jedan od najlepših koji sam danas probao. Ocena? Ocena čista desetka za ovo. Lane minus 1000. Lane je najodvratniji babuti. Čak mi je onaj bolji što... Moj devetka. Meni je najljepši bio onaj mala broni kao kafu, pa znam prelepo. Ljubazis mi je najbolje do sada. Desetka, čista šta kažeš? Desetka mi je. Ljubazis, pitam. Ljubazis, pa okej mi je, ja bi dao jednu osmicu. Onako, školski. Mi je dala 9. Ne, rekla si 10. 9 mi je, 9 mi je. Ali, bukvalno, ovo mi je najljepši bubble tea koji sam do sad probao. Ovaj, latea. Latea. Ljudi moji, ja kad vidim ovako nešto, ja prosto... Ajde, potre, djevoj, potre! Ajde. Ljudi, došli smo u Beo da isprimamo bubble tea. Dale! Sve pare će da potroši. Nije čudno što se dece igraju samo. Dete? Ja sam valjda neče dete, pobogu. Koliko je jedan žeton? 150 dinara, pa šta se izvlače ovde? Inače, rekao sam da se zalete što on nikada ne odustaje, pa se jednog nego će igrati 50 puta. O, jedan pokušaj, ja sad ako izvučem. Da li da stanemo ovde ili... A koga da upecam? Niš! Ajde, puri, stvarno, čekaj nas bubble tea da isprobamo. Majke, ti završi to, ajde. Nema, ne požuri moju veličinu. E, šta mi je drago? Ja bih ga sad razlupao, ajmo.
Stigli smo u Bubble Factory. Šta je u horoskopu? Isto ko ja, bravo, polično. Zaniza nas, stvarno, znači isto ko nju, lepo devojko. Rak, evo je motivac. Ne slušam. Žubu, da li žena oženjena? Udata. Ali... Dobro. Okej. Ja ću neki... Hoćeš da ti bravo, plus. Lepo ti je, uzmeš na primjer brasku, neku tropsku, nešto voliš. E, to cijel dan pijem neku bresku. Onda možeš da uzmeš... A mogu li ovo čokolade ima neka biti? To kako si rekla, tako ću ja. Ja hoću preslatko to nešto da mi prokoli. Ovo tropsko? To tropsko, može te žvake, gumene bombone, to sve. Manji ćemo oboje. Ne, ne, manji. E, to. Sirotinci. A naravno, kad ja plaćam, ti sam tražio veće. Onda si trebao veće. A ti si blizan, znači ti meni preporučuješ ono što bi ti pila. A, baš tako. A ti si u podsmeku? Rako. Ja, ko moj brat rođen. E, hoće da se slika lejice, požuri, da se slika... Čale, ajde mi iskren. No, kako da je to zbog lejice? Čale, koliko ti je teško palo što je devojka udata, što neće da bude... Nije udata, nego lep prsten, ima žena, neće da se snima. Znači, to je bukvalno to. Ne sviđaš, to je cijela poena. Nisi se udala, jel da? Pa znam. I što je moja, to je ta dvoličnost koju mi posjedujemo. Samo onako ombrambeno. Odrambeno. Odrambeno, kaži. Ja sam fakultetski itekako. Ljudi, postoji jedna reč koju sada ne možda izgovori. All in one. Only one. All in one. On in one. Ja sam izgubila srpljenje i uči prestao. Ocena za devojku čista desetka, ljubaznost. Obe devojke su preslatke, obe. Koja je cena? 40. Nego ti je rekla koliko je veliki kupoj malo. Hvala ti puno. Devojka je preslatka i divna. To što smo mi kliknuli, šta si ljubomorna? On kaže da ste vi već kliknuli. Znači, pada neko muvanje. A kliknuli, pusti je, molim te. Ona je tako malo za kontenta. Ne radi ovdje muškarci. Ja ne umem tako da ti utaram život kao ne radi ovdje, a vidiš da mi smo prosto... Ej, danas cijel dan, devojke, danas sam su u galeriji da budem makar. Ja nisam. Ja sam uzela mlečni, inače ne znam koji više volim. Ja sam slatki uzeo. Jao! Moj prelep. Moje... Ovo je baš dobro. Bukvalno kao milkshake, samo... Mlak, nije hladan i ove bobice su nešto isto slatice. Moje je kao bombone. Ali mi je mlečni. Ne bi mlečni probao. Daj da probaj. Moje je presladak, a ja volim. Vratila si mi pljuvačku, vidim. Nije li sam bobicu popao. Prelep ti je moj, ili da? Ljudi, ovo je toliko pozdrav. Slatko, prelepo. Grozno je sad, ali da si grozno, aj moj. Neću tvoje s mlijekom. Probaj samo. Lepo. Lepo. Ja kažem, kao milkshake. Kao milkshake. Prelep je. Prelep je. Moj je, neću, ne mogu da dam 10 od 10, zato što je mlako. Nije hladno, nije toplo, ne volim mlake stvari. A ti bi divlje, jeli? Ne volim ga... Ne volim mlako u životu, ne volim mlako u vezi, ne volim mlako piće. Zato si sama. Radimo na tome. Svakoga dana sve više i više. Ovaj dečko iza, da li si slobodna? U svakom slučaju, ajde da damo sve ocene u polu. Prvo idemo brzina. Brza je devojka. 10 od 10, brzina, ljubaznost 10. 10, sve ovo 10. Mi je, ovo mi je najbolje danas u osnovu. Jeste. Ovo je onaj Black Sugar. Da, ti si nam najbolja danas. Ja ti nije lepši Black Sugar. Kako ti zoveš? Ne, devojka. Jovana. Jovana. Jovanica je super, znači ljubaznost 10 od 10 najbolje, definitivno. 10, da meni se presviđa, moj, čak i tvoj dobar meni. Moje 10 od 10. Jer ja organski ne podnosim mlijeko, ali ovdje se ušto ne osjećam. No, cena je katastrofalna, moglo je biti jeftinije malo. Nije okej okay cena. Koliko? Shopping centar, lokacija. Što, kako lokacija? Pa nije to u galeriji. Mi se pritom da male, koliko je veliki? 450. 450 veliki, a mali je 350. A možda on ima čašu veliku, koji je različit? Mali za 50 dinara. Hvala ti mnogo, da bih učinila da vam će baš pogled koliko je različit. Za 50 dinara jebote. Okej, u svakom slučaju, ne, nijemo još galeriju. Da. Niš ljudi, idemo u galeriju, prestim da lupam gluposti. I ljudi, naravno, lejica me ispalila za tombolicu, za izvlačenje. Ne želim da Cale postane zavisnik igrica, to je bukvalno zavisnost od kockanja. Uzeo sam kameru. Moram da vam kažem da prosto ja sam zvezda ovog serijala, bukvalno.
Tako da ćemo videti vidjet ćemo kako će ovaj serijal da opstane bez mene. Ja planiram da dam ostavku ovde i to je prosto to, ljudi. Tako da evo, ja ću se sad odjaviti, ja više ne mogu svoj život i to je prosto to. Nisam poželeo sebi ništa za naš prvi rođendan ovog serijala. Poželeo sam samo sebi živce. Nadam se da će Fikus energetski ili Tileja Stanković konačno malo da se probudi u serijalu i da će to biti potpuno drugačije. I ljudi, ove sam toliko para potrošila da sam morala da vadim iz Vajnhel budžeta, šta da vam kažem, morala sam ovdje da prekrijem adresu, prosto ja više ne znam kako ćemo ovaj serijal finansirati. Ja, ako se Cale ne bude priključio, ako ne bude u jednom makar video odlučio da da bar 1000 dinara da pripomogne, ja ne znam. Ni 10! Stigli smo u galeriju, posljednju lokaciju za danas, tako da možda je ovo posljednje epizode iz našeg serijala. Tako je, mi smo, kao što možete primetiti, već posvađani. Ne može biti posljednje putovanje, posvisali smo ugovor, overili kod notara. Overeno sve, Ana nosila. Posljednja lokacija je Bubble Teach u galeriji i idemo da pijemo Bubble Teach u galeriji. Ja hoću jedan Bubble Tea sa višnjom, ili ima višnje, sam je lupila, nema višnje. Ima, i hoću sirup višnja i bobice malina. Mala. Do sad ili bubble gum? Mnogo finije od one prve dve. Ali, onako. Okej, da. Opazano je okej. Okay. Odgovorila mi na pitanje kako je. Tu je bio plus. Ocena za ljubaznost, čista desetka. Bravo, devojko. Mi ocenjujemo inače ljubaznost, kako će bubble tea da bude. BBC televizija, da. Ti ljudi povećavaju ocenu za ljubaznost. Nisam još dala finalnu, ali ovo je pustao kuće. Slatko, mila. Koliko će naš za ovo čudo košta? Sačekaj da mi napravi prvo. Mali djete. Da bih znala da li imam para da platim uopšte. Gde ovdje za džabe? Ja poznam gadu. Gde gadu? 400, 600, 700, 800, 900, 1000. I ostalo mi je 30 dinara da vas vodim na ručak danas. Evo, 1000 dinara, ja sam odvojila. Što ti je gratis? Cale. O, hvala, Cale, to dajte, on to skuplja. Ljudi, vreme je za istinu. Tebili smo zajedno, krmačo. Ne lažile. Ne sviđa mi se. Ne sviđa mi se. Kao slatkasta voda. Kao slatkasta voda, malo obojena. Malo podsjeća na neki ukus, a zapravo nema nikakav ukus. Iskreno očajanje. Očajno? Očajno. Ocanak, ocanak. Nula. Dobar je ovo. Stvarno nije lepo, stvarno, iskreno. Moje? Moje, savršeno. Kao žvaka. Jao. Jao, više. Jao, da je moje desetka. Ljubeći ti mater, vidi kako si ga otvorio, pogledajte me. Najnoviji Vajnhel body. A dobro, vidiš kako klizi voda s njega. Ja ga da iskoristim za reklamu. Moj predobar. Vidi farmer je šljok. Punem ti se razmišlja. Punem ti se, živo će ti uništiti zbog ovoga. Jo, vidi patike i patike. Punem ti se, razmišlja ti zbog ovoga. Uništit će ti, danima će ti zavodni živo. Daj da ih provamo ga. Meni moj prelep. Ajne, seri, bolje nego tvojih hiljada puta. Ali opet bezukusan. To zbog leda. Najmanje imaju ukus. I peti put iz početka, finalne ocene i finalni utisci. Primijetili smo da su danas ljudi onako malo bili... Jako su bili energetski vampiri, iskreno. Mnogo su bili loše volje nekako. Ali to je krenulo možda loše vreme, zato. Loše vreme, da li ih plaćaju, da li ih ne plaćaju. I ako se osjeti, mi kao mušterije, odmah moramo to da... Sve se vidi. Sve, jer ja dođem depresivan na bubble tea i budem još depresivan. I istine, primijetila sam da svim lokalima u kojima su bili, da je baš bio lokal, da je bubble tea, nekako energije unutra, nije čak ni mirno, nego onako... Nema čak malo... ni muzika da te opusti. Sve da, sve onako... Monotono. Monotono, potpuno. To nam je zamjerka. Što tiče bubble tea, ja generalno nisam fan, tako da je Cale tu, ajde, da kažemo, merodavno cijenio, jer on obožava. Obožava. Mislim, generalno ima bubble tea, nema sada toliko da sad, ko što sam, sandviči znači, su mi najjači ikada. Znači, to je odlično otvorite svoj biznes. Tako je, tako je. Suda je nekako drugačije. Idemo ocenu od jedan... Nije nigde bio isti bubble tea.
To je isto. Nigde nije bilo isto, nigde, da, ne znam što. Ajde, ocenimo od prvog do poslije mjesta. Pa ja sad da ćeš mi ti govoriti gdje smo bili sve. Evo, ja ću da kažem koje je meni prvo. Prvo mi je Black Sugar, ono da je savršen bio onaj čovjek oženjeni. Ovo šalim se, ne zbog njega, nego da bi ljudi zapamtili koji. Američki kažem, bravo, da. Šalim se. Ovaj, to mi je prvo. Drugo mjesto mi je s ovom devojkom u Bell Shopping centru, prelep onaj mlečni. Treće mjesto mi je... Ona je kod Caribbean Pizza. Treće mjesto, bravo. Kako se zove? La Bubble Tea. I ostale više ne pamtim koliko su mi... Meni je prvo mjesto, ova u Beo. Beo mi je. Dobre. To mi je prvo mjesto, drugo mjesto mi je meni ono prvo tamo gdje sam ja grožđe uzeo, gdje je to bilo? To je Lata, jel? Mislim, da. Ono grožđe. Treće mjesto mi je ovo i četvrto mjesto mi je ono gdje ona je oženjena. I je... pet. Ha? Ima pet je bilo. Šta je peto bilo? Ono prvo. Pet je ono prvo u knezu, da sam, to je meni na nekom pretposlednjem mjestu, ovo mi je posljedno. Znači to pa onda, meni je na zadnjem mjestu ovdje oženjeno i čovjek. Meni prvo mjesto Black Sugar, znači gdje oženjen čovjek, bukvalno najbolje bilo, tako da, eto, definitivno. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj video, nadam se da mi nismo pokupili to sve energetsko, vampirsko, znači mood. Pišite nam šta da isprobavamo i sljedeći put, znači osmeh po lokalima. Tako je, želimo osmeh, ne ovako. Biće vam lepše ako se nasmijete. Hvala i prijatno. Nećemo vas snimati, to da shvatite.